Nagrade za doprinos razvoju privrede Južnobaranskog regiona u 2023. godini dobila su preduzeća Delta Danjub iz Kovina u oblasti poljoprivrede i prehrambene proizvodnje, Roloplast iz Kovačice u oblasti industrije i Pokoloko iz Pančeva u sektoru usluga. Ovo priznanje za nas je čast i veliki podstrek. Planiramo da povećamo proizvodnju pečuraka u 2024. godini minimum 20% i prodaju na domaćem, a posebno inostranom tržištu, što bi svakako pratio i porast broja zaposlenih. Nagrada za regionalnog privrednika uručena je Mladenu Koviću, direktoru DOO Lokve, osnivaču i zastupniku akcionarskih društava Gas Petrol i Panonija Pančevo. U sistemu naših firmi ima negde oko 240-250 zaposlenih. Do sada nismo imali nikakvih problema sa platama, sa doprinosima, sa svim tim porezima što to pripada i nama i državi. Naše firme su koncipirane da uvek gledamo da, i pored toga što i mi nešto zaradimo, da malo i gde treba da se pomogne, u sportu, u medicini. Pored jubilarnih, dodeljene su i nagrade za poslovni uspeh i za poslovnog lidera od strane Privredne komore Srbije. I pored ratova na istoku Evrope i Bliskom istoku, privreda Južnog Banata uspela je da sačuva makroekonomsku stabilnost. To ćemo pokušati da prenesemo i u 2024. godinu, u kojoj će akcenat biti na smanjenju karbonskog otiska i digitalnoj transformaciji, kažu u Regionalnoj privrednoj komori Pančevo. I od 31. januara 2024. godine počinje već izveštavanje o tim emisijama karbona. Mi smo već imali kao Privredna komora Srbije u četiri velika grada te sesije i obuke, tako da i naši privrednici, ovde mi smo obezbedili za dva srednja preduzeća besplatne obuke i to prvo izveštavanje da vidimo kako će to ići da bi pomogli privrednicima da to bude što na neki način bezbolnije. I takođe digitalna transformacija. Mi dosta u Privrednoj komori preko našeg centra za digitalnu transformaciju radimo sa privrednicima, pre svega sa malim, srednjim preduzećima. Veoma brzo dolazi veštačka inteligencija. U komori podsjećaju da su osnovali i program za veštačku inteligenciju kako bi bili od pomoći privrednicima. Jer razne simulacije modela za nove proizvode ili novo poslovanje, za koje je nekada trebalo 6 meseci, sada se uz pomoć veštačke inteligencije rade za 6 dana. I to je alat koji će privrednici sve više koristiti.